I dobar dan, dobri ljudi, i dobrodošli u novi video ili dobrodošli u nastavak prošlog videa. Danas ćemo da montiramo ovaj moto šator od Lone Ridera. Kao što sam rekao u prošlom videu, to je šator koji ima garažu za motor. Sad ćemo da vidimo koliko treba vremena da se namontira i kako izgleda ta garaža, kako izgleda kad se ubaci motor unutra i generalno pogledat ćemo sve karakteristike šatora kada bude postavljen. Idemo. Ono što dobijamo u šatoru, pored ove torbe, ovo su šipke koje idu kroz šator, ovo je dodatak za nastrešnicu, ovde su klinovi za zemlju i ovde je jedan rezervni deo za šator. I naravno sam šator koji ćemo sada da namontiramo. Iako je jednostavan za montažu, ne postoji način da se pogreši. Imate crne šipke koje idu u crni deo i ima jedan par ovih crvenih koji idu kroz crveni deo. Sad ćemo to da uradimo, da provučemo i da podignemo šator. Tamo postoji kraj, na drugom kraju gde ovo ne može da izađe, ovde postoji jedan krug gde se samo ubaci i to je to. Prvi deo smo stavili. Sada idemo dalje. Isto tako provlačimo dalje. Drugi deo smo stavili, još ovu crnu i to je to. Sada sam postavio sve tri šipke. Način postavljanja šatora je sledeći. Ovde idu klinovi i onda se podiže sam šator. ovo prebacim tamo i
I sada bi trebali da otvorimo ovaj šator. Evo ga. Ovde u samom šatoru postoje ovi džepovi za ove dodatne kanape da bi se on zategao onako kako treba da bude. Isto tako i sa druge strane. To bi bilo to. Jedna mala ispravka, znači umjesto ovih crvenih, za ove stvari bi trebalo da se koriste ovi klinovi gdje ovo neće ispadati, mnogo bolje stoji. Ovo su klinovi za ove kanape. Tako da pri postavljanju šatora ove koristiti za šator, a ove crvene za kanape. Sada kada smo postavili šator, hoću da vam kažem da svaki ovaj deo, isto tako sa druge strane i ovaj deo ovde mogu da se otvore. U stvari, ovaj deo je, da kažem, garaža ili dnevni boravak, a u ovom ovde delu je predviđeno za spavanje. Sada ćemo ovo da otvorimo da imamo kako izgleda. I on može da se skupi, da se urola i da se zakači gore. Isto tako ću da uradim i sa druge strane, pa da vam pokažem šator kako izgleda unutra, a onda ćemo i da ubacimo motor u njega. Evo tako to izgleda unutra. Ovako izgleda zadnji deo šatora. Evo sada ću vam pokazati šta sve ima. Ajde da kažem, u ovom prvom delu imaju ovi delovi za neke stvari da se odlože. Jedna vrata, druga vrata. I ovo je unutrašnji deo šatora predviđen za spavanje. Svaka od ovih vrata imaju svoju mrežicu, da kažem, gde ako ih zatvorite možete da otvorite i da ovaj deo zatvorite. Onaj deo može da se srola, koji je ostavljen da stoji unutra.
Unutrašnji deo šatora također ima ove džepove sa strane, levo i desno, i ovdje u sva 4 ugla ovdje postoji jedna kuka za kačenje, za kanap, za veš ili za neku lampu, i ovdje ima još 2 dela za neke sitne stvari. Pre nego što ubacimo motor, sad ću da vam pokažem još jednu stvar. Ovo je del za nastrešnicu, kao ova 2 dela i ovaj tako ima rajsvešuse. Može da se urola, da se stavi gore, a može dodatno da se kupe ovi delovi i da od njega bude jedna nastrešnica ovde, da li za motor ili za neko sedenje, nije bitno. Sad ću to da namontiram i to bi bilo to. Ovaj deo se dodatno kupuje, mislim da, tako da ko želi da ima nastrešnicu morat će da dokupi. Kanap posebno predviđen sa rupama za te šipke i 2 ova klina za kanap. Ovdje imamo jedan karabinjer, zakačimo tu, rupa za šipku, povuče se ovdje i dole se kači za zemlju. Isto tako radim i sa drugim. Jako je prosto, jako je brzo. To bi bilo to što se tiče nastrešnice. To je ta kuća od Lone Ridera. Ako neko želi da u ovom delu ne bude trava, dobija se podloga koja se isto kači ovdje i ovaj deo da ostane čist. Znači kada izađete iz šatora ili ako boravite ovdje da ne budete na zemlji ili na travi. Ja to sad neću stavljati, to je jedna crna podloga. Sa druge strane te podloge je SOS. Ja ću vam pokazati kako to izgleda, ali neću da kačim jer hoću da ubacim motor. Postoje znači kačenja i ta podloga se kači i dobijate ovdje ovaj deo da vam je čist, ne daj Bože da nešto treba. Imate SOS, imate SOS znak, postavite negdje na zemlji, ne daj Bože nikada zatreba. Trenutak istine, a? Da li može ovo da uđe sa sve torbama ovdje? Bez problema. Tako da prava garaža, kao što sam i rekao na početku. Možda može malo i pozadi da ide. Znači motor je ušao u garažu, sad neko će reći ovdje ne može da prolazi, da spava, postoji zadnji deo, ulaz sa zadnje strane,
Ako su ovde koferi, ako se uveče ubaci motor, može da se uđe u ovaj spavaći deo, da kažem, sa zadnje strane šatora. Tako da, što se tiče šatora, mogu da vam kažem sledeće. Podigao sam ga za nekih 7-8 minuta. Ovo je prvi put da ja postavljam ovaj šator. Novije nisam testirao, nisam kao probao pa sada snimao. Znači 7-8 minuta on je već bio postavljen. Da se postave još ovi neki dodaci, još neko kratko vreme, ali nije ništa komplikovano, ni teško, ni oduzima neko vreme koliko on izgleda ovako ogroman i neko bi pomislio ja to da postavim treba pola sata da se zezam. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Udarite subscribe, udarite like, šerujte ovaj video. Vidimo se u nekom sledećem. Ćao!